I podašima ljudi, ajde su ovdje. Dobio sam komentar od Legendary Pro-a, a to je moj drug Emir, zato što i od mog prijatelja prijatelj. Tako da nećemo ništa danas govoriti, ali samo želim da kažem Emiru, pokušao sam i Counter, sad ja malo snimim i GTA, ali ne može to, mogu, ali zato mi počne stati snimati kad uđem u igru i sve to, ali ne znam zašto i Half-Life onaj što smo snimali ne možemo, tako da imali ste veliki pozdrav.